Jebote. Evo nas, vratili smo se. Ovo, momci su vam na jedan kreativni način bili objasnili zašto ne trebate se svađati sa barberom vašim. A sad, kada na naše drage goste, da vidimo kako se to sa peškirom radi. Vidi ovo, a? O, izgleda baš prijatno. Prijatno i jest. Kastr, zman lice, još ti se otvore pore, pa ti možeš gledati i posle toga i čakrica. Tako je. Pa čakrica. Vidite kako, vidite žene moje kako oni bleje u stvari, vete, ja nisam uopšte ni bila svjesna ovoga. E, ovo je baš ono tradicionalno, da, jel? Da, ovo je sve po PS-u, vruć peškir, pre-shave, brijenje, sve, britva. To je pravi... Kap... Jel, on dolaze neki žestoki momci. Žestoki momci? Pa sad... Viš kako radim. Zavisi ko su žestoki momci i kako ih, da ih rangiram, kako pa, da kažem. Pa, brate, koji imaju taj stepen rizika, ono... A, to. Pa, pazi. Bilo je, ali jer, uglavnom je... Ja da sam u tom fazonu, ja nikad ne bi pristao na ovo... Da, na leganje pod britvu, da. I ne, to... ovo s peškirom dođe neko i izveknete od... Da, ali nije bilo dotle onako da... Uglavnom dolaze ti neki, dolaze nam fudbaleri, dolaze poznati ljudi, dolaze advokati, doktori. Stvarno nam je klijentela baš jaka, što se toga tiče. I advokati. I advokati. I lekari, i doktori, i... Jel može neka kamera zoom samo da vam ja pokažem da ne mislite da se ja tu glupiram na poslu? Evo ti je tročica. Kao zovem ortaka i te fore. Brate, evo mi ga ortak. Znači, ovo je moj burazer Eko Peka. On živi, brate, u mojoj zgradi. Gle, a pogledajte sada njega. Čekaj, stvari, evo sledeća slika da vidite sličnost našeg burazera ovde koga upravo šišamo i mog ortaka. Znači, ogromna sličnost. Eto, tako da se ne zazamo ovim. Dobro. Isto nema zazanje s ovom pritvicom, sad ogledam. Da. Stvarno ona konstatacija što se kada na balon se vježba. Kako je dobro trip. Da. Znači, ono, pukusi ko balon. Otvarate još 6 salona u državi u narednom periodu. Pa, pazi, u planu je da se širi salon, tako je. Mi, kako da kažem, imamo trenutno tu franšizu za samo Beograd. Niko sem nas, da kažemo sad, ne može da otvori drugi Old Boy u Beogradu. Ne može ni u Lazarevcu, pošto su ono... Ne, u Lazarevcu može. Bilo je u Novom Sadu pa su zatvorili, ali u Beogradu, na prostoru Beogradu, niko sem nas. To je lepo. To je lepo, da. Stranci je vam dolaze? Jako. Lokacija je takva, ono, postavljena između Rajićeve i Kneza, kad se spustiš niz Kralja Petra, paralelno Cara Uroša, tako da je za strance... Ima vas, koji ste na Googlu u ovoj? Prvi. Prvi, to je jako bitno, ono, kotiranje na Google-u, kad ukucaš tamo, odmah izađe to i strancu odmah baci tamo navigacija gde smo i on dođe. Mnogo stranaca. Ne može niko da vas skine s prvog mesta. Teško. Mislim, to se trudi ceo tim za to da dođe, da bude stalno u tom rangu, tako da... Dobro. Koga možemo pomenuti od tima, pošto smo gledali snimak na otvaranje, a realna ekipa se promijenila? Da, ekipa sa otvaranja je stara, čak ni ja nisam bio u sastavu te ekipe kad je to bilo. Sada smo tu, znači, Ilija, Berberin, top barber naš, Dalibor Simić, Dača, isto top barber, Jovan Stevanović, isto naš top barber. Da, Jovan. A kako svi znaju Jovana Mošta. I Aleksa je tu. Aleksa, isto on je mlad dečko, isto perspektivan, jako odličan barber. Sofija koja je došla iz Rusije i ona nam je berberin. I naša administratorka, moj pomoćnik, isto Bilja. Tako da smo tu. To je deo sastavne ekipe sa... koji radi svakodnevno, da kažemo, na poslu sa menjanjem i to s mene. How are you? Dobar je, da. Feeling good? Da, hibernacija. Sam izgledaš kao da si na tretmanu neki vjerujem. Da. Opušteno, relax. E sad ide fan, dragi gledalci. Sada ćemo. I car, kao. Jao, lepo. Na komu je to sad radio, na? Vidi ga Ilke, bret. Može kamera 1 zoom na Anđelu i ostanite na toj kameri, a sada samo prebacite, ne još, ne. Da. To je to, ajde. I sada kamera...
Boga mi. To ti je u genima, re? To je to. A to se nije započinio. Kako, ako stane hip-hop, Đus je dobrodošao kod nas. Ne, ja uvek go održim ovako. To me Čale nočio, jer kad feniram, brat, uvek držim fen kao u tuku. Kao prangio, a? Da, e, to. I, znaš, i brate, vidi, neću da pričam, bre, skinuće mi, bre, ideju. Neću da pričam, čuti, čuti. Nemoj da pričam, čuti, vidiš, on je odmah vratio, repetiruje kako njemu pola. Čuti, čuti, samo još neki, sad ću staviti malo ovo American crew. Malo preparata, zakaj ne? Imam ovaj... Imaš prvo grubi radovi, a onda ovi fini. Da, ovo su sad detailing. Imam novu prijavu, brate, znaš. Znaš kako je? Kako? E, moj brudi, kad srce poludi. Dobro je, romantično, a? Jesi. Pomalo i Milanče iz Kruševca uspuni. Pa, upravo. Opa, ja sam mislila da samo mi koristujem. Ej, la, ti si mrak. Sve. Da, da. Da, da. Sad su ti obrve još bolje sa tom dupri. Došli su do izražaja. Pa je, lijepe su, stvarno. Sjajno, meni je ovo predobro. I ovo me sam prisustvovala. Vidi ti kako to je druga dimenzija glave. Persone, znači, čak dođu ljudi ono kao da su ono homo sapiens, ne znam, pra čovek dođe, nije se šišao, ne znam koliko, da vidi, da proba. Šta mi to radimo za te neke pare? Ne. Taman posao. Gledam kričko, okej, kao čekao. Jedino što ne možeš da uradimo jeste da smanjimo nekom glavu. To je jedino ono, ali sve što je drugo. A čak i to može, valjda da se malo čelo, čelo možeš, jel? Da produžimo, da smanjimo, ne lepimo dlake, da to ne, ali... E, to niste još kajem. Ali što se toga tiče, dođu ljudi, ono, imamo te neke transformacije, ono, šta su ljudi radili, ono, promjena ličnosti, persone, ono. Koji su savjeti ako neko odluči da pušta, ako su sad baš, ne prozivam te, niti ništa puteve, nego me zanima, kad neko ima kratko, šali se, kad neko ima baš kratko kose, sad doće nešto da isfazonira. Dobro. Kako se to, jer mora da ide i na šišanje neko možda ili šta samo da je pušta? Pa pazi, on može da pušta i sve to zavisi ko je šišao i kako je šišao, što kaže Đus, neko te ošiša posle 5 dana, je to ono, Minecraft. A kad te neko stvarno ošiša, ta frizura traje i do 2 mjeseca da drži taj oblik i formu. Kažem, imamo i tu neku uslugu da može samo da se dođe na tako profi namještanje frizure sa preparatima i feniranjem. Znači, postoji i ta opcija. Morat ćemo napravimo jednom akciju da ja budem jedan dan u salonu i da objasnimo. Da, može, napravit ćemo neki pak nekada. Bazi, moj Čale do kraja života, bukvom do zadnjeg dana je bio frizer, znaš, i radio je. Do zadnjega. I hoću da ti kažem da kad je premestio salon iz Beograda u Herceg Novi, da su mušterije avionom dolazile na šišanje. Zato što, ne, majke. To je poverenje, da. Znači imao je toliko lojalne mušterije koje su dolazile kod njega 30 i nešto godina. Da. Jer on, ja sam to kod njega generalno, sad možda ću i da lažem, ali video jedino kod njega. Da frizura posle 3 mjeseca, 4, zadrži formu. Tu punoć i sve ostane na svom mjestu. Feniranje, on kad isfenira, ženama to stoji 3, 4, 5 dana. Da. Danas ovaj kao feniranje, da, ma čim izađe, brez za pola sata. Je to palo, da. To se čupa, to se. Da. A je dobro, i to je, kako ti kažem, ima i kod nas ta priča. Znači, imam klijente, na primjer, kojima je barbershop neki drugi ispred kuće ili negde blizu i kaže čovjek vidi zašto bi ja rizikovao meni. Uglavnom našim tim nekim klijentima par stotina dinara gore dole ne pravi nikakav problem. To su ljudi koji dolaze kod nas koji znaju šta plaćaju. Tako da on opet bira tu varijantu jer neće dođe da se šiša bilo gde u salon pored kuće. Dođe čak kod nas da odradi to zato što zna i neće da rizikuje, hoće da bude to stalno tako kao što dobija uslugu uvek kad dođe kod nas. Sad imam ključno pitanje u stvari. A to je? Rekao si da imate tamo i viski i ovo i ono. Da. Da se plaća? Ne. Pa to je. Znači, ključno, to je... To je politika kuće, znači... Imamo tam dečija šišanja, deca dobijaju uvek neke slatkiše, krem, bananice, ljudi dobijaju, znači imamo čak i izbor. Imamo rakiju, što sam rekao, respekt, Johnny Walker Black, imamo kafu i tako da sve te stvari koje nudimo idu gratis u šišanje. Pa zašta Ilija radi bre ovdje, pa druže, tamo se više časti. Boga mi, ma i oni bakšiš isto uzimaju dobar. Ilija, pokida si bre. Da, vidi ko postoje da ne plaća. Da ga zarotiramo malo.
Da li je reč bakšiš nastala u Turskoj? Da, ili je to neki grad? Ne zbog ovog šiš, pa ono nam pojma. Da, vidi ovo, a? Da. Sad ću da idem unazad ulicu. Fenomen. Da, pogledaj ovo. So fresh, so clean. I to je sad bilo nešto onako da kažemo ne... Da, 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 to je bila neka... Za njegov, on je tako hteo, inače je moglo da ide i... Ja da sam se šišao, trajalo bi duže. I onda bi oni otišli, ja bi šišao i dalje. Casual, ovo je casual. Ti ideš do Koske pet. Tako je, meni oni izbrijavaju severom tu sa strane. Ja volim. Apsolutni casual. Ne, sigurno sam da smo nekoga motivisali u ovoj emisiji, da nas možda dole kod vas. Ja mislim. U sopi ili da nešto promijeni na sebi. Čak, evo sad znajemo još dijelova mog dragog kolege. I fasciniram se i dan. Dobro, jako da sam avion, ono. Boeing 747, kolega, ni manje ni više. Mig. Ni manje ni više. Želimo da vam se zahvalimo što ste naše goste bile. Hvala i vama. Bio je nam je čast da gostujemo ovako, da se družimo. Pa da ponovimo neku još luđu akciju sa sve njim priče. Naravno, zašto da ne? Mi smo uvek za akcije. Tako neki pakleni plan kod nas. Dođe Đu, snimamo. Ljudi, old boy. Peniraju njega, šišanje, sve. Repovanje, muzika. Anđela, hvala što si me nahvalila danas. Nema što, čak za kraj režija pripremite mi samo džus frizure da ih još jednom pogledamo da se tako odjavi emisija, jer tako samo dolikuje. Brat moj, hvala puno na muzici. Predivno je bilo. Pišite nam na Red TV kako vam se dopao DJ Jabo. Da, recite nam. Znači, a Bosanci će 100% da kažu, a Jaba. Ma ja. I gledajte špic, ljudi, idemo džus frizure, vidimo se šutra. Ćao! Tu sam džus, ili bomec skura, ko koji fazom fura, brz sam ko moja frizura. Volim kada žurci disco funk vrti DJ Jura. Piva, vodke, smokim stotke, se ventura. Kao buđu grz, ona stara stvar od gura. Moj uca skroz uginale kanale, viš gura. Respekt za gura, soma dobri kučki, a rekao sam cura. Nemoj tam ne smarate, više jebala vas frizura. Neko da bacuje pre stage, od baš će fraktura. Moj ne da bacaš hejker, si fake tajdera. Najhitri mu je tu, soma evra, dobra je džura. Srpska hip-hop garnitura, ko zna, zna, ra, ra. Da, stara škola ide ponovo, kreće novi talas. Razvaljujemo kao Sacramento Dallas. Moja palata, palas, nije pravljena od blata. Svako spata, gruba rata, rimava kao tata. Tačan poput satra, uvek u bitu.